Velimir Radlovački, profesor informatike, dobitnik je nagrade najbolji edukator za posticaj preduzetništva. Već 19 godina radi sa entuzijazmom, istim kao i prvog dana. Za đake sam dostupan svakim danom do 12 sati noću. Ja se školovao baš za profesora informatike i to je nešto što sam želeo da radim. Različita posvećenost radu je i među profesorima, baš kao i u svakoj drugoj branši. Ima koji se manje trude, ima koji se više trude. Ako ne popuniš čas i prostor kako treba, djeca te ne slušaju uopšte. Da ima divnih i profesora i nastavnika i učitelja. Sindikati su nezadovoljni predloženim rešenjem. Tvrde da to nisu platni razredi kojima su se nadali. Podsećaju da su očekivali da svi koji se finansiraju iz budžeta budu u jednom sistemu nagrađivanja i da imaju početne plate u skladu sa obrazovanjem. Sumnjaju i u pravednost budućeg sistema platnih razreda. Ovde niko ne govori o kriterijumima po kojima će neko biti vrednovan. Dakle, kako će neko i ko je taj neko utvrditi koliko i da li radi neki nastavnik? Bojimo se politizacije, bojimo se zloupotreba i jednostavno bojimo se toga da će ovaj sistem ne nagraditi najbolje, nego oterati najbolje iz sistema. Ministar kaže da je reč o veoma ozbiljnom poslu koji će raditi posebno oformljene komisije. Postignuća dece biće najvažniji vrednosni kriterijum za procenu rada nastavnika. U buduće će se češće testirati znanje dece na nivou cele Srbije, što će pravedno pokazati koji je profesor kako radio i šta je naučio svoje đake. Takođe, radit će se i procene mogućeg uspeha svakog deteta. Ako to dete predviđeno da bude vrlo dobar i vi sa nastavničkim timom postanete da on bude vrlo dobar, vi ste posao korektno radili. Ne imate više vukovaca, lažnih vukovaca ili čega. To je ulepšavanje stvarnosti. Ako vi od deteta koje je trebalo da bude vrlo dobro, napravite dovoljno deteta, onda neki problem postoji. Neće moći više u dnevnik i radnu listu da se upisuje jedno, a radi drugo, upozorava ministar. Ako je njegov ishod loš, ja znam da se nije spremao. O tome se radi. Tako da nemojte da imate ni zabludu u javnosti, u medijima, niti nastavnici. Znači, ovo će se raditi jako stručno, demokratski i ovaj alat, kao i sve druge postoje, ćemo raditi sindikati i ministarstvo. Direktor ne sme više da bude pasivan, poručuje ministar. Uspeh dece pokazat će i da li se zaista drže dopunska i dodatna nastava, što će takođe uticati na plate zaposlenih.